iznenadio sve prisutne. Voditeljka Dušica Jakovljević i večeras pored Nine Prlje, drugarice nominovanog Nikše Kukanovića, predstavili novog takmičara Zadruge 3, koji je jedan od učesnika koji je obeležio prve dve sezone najgledanijeg reality u regionu, Marka Miljkovića. Miljković je odmah progovorio ljudima sa kojima je u konfliktu, zatim istakao u komu je simpatičan u kući i potkrio u kakvom je odnosu sa Lunom Đogani. Dobio sam Luninu podršku, svu njenu podršku, mi smo u korektnim odnosima. Zadovoljan sam svojim poslom, puno sam radio, ulazim da se zaokruži cela priča i da se stavi tačka, istako je Marko. Da li ste vi stavili tačku ili tri tačke, upitala je odmah Dušica. Neka budu samo dve tačke, istakao je Marko Miljković. Spekulacije fanova Lune Đogani su izgleda istinite. Marko Miljković i Luna Đogani su nekoj pauzi u vezi, ali zapravo ne mogu jedno bez drugog. Da li će se pomiriti na kraju, ostaje da vidimo.